Veliki pozdrav svima ljudi i dobrodošli u moj novi video. Danas se nalazimo u Guangzhou i potencijalno idemo da kupimo MacBook na Second Hand Electronic Market i nadam se da ću uspjeti da nađem Vivo X5 Fold da kupim i njega, tako da ne dužimo ovaj video, idemo da pozovemo taksi i idemo odmah ka Second Hand Marketu. Ipak smo odlučili da ne uzimamo taksi, nego smo uzeli ovaj mali tuk-tuk i ovo je, opa, kako ovaj čovjek prolazi ovde, svaka njemu čast. Platili smo ga 3 eura više, ali ovo je ipak doživljaj. Tako da idemo sada da nas odveze do tog Second Hand Marketa. On čak prolazi kroz svu ovu moguću gužvu, tako da ćemo doći još brže. Opa, za malo dubijemo ovog lika, ali nema veze. Idemo dalje, opa. I nakon jedne burne vožnje, mislio sam da ćemo da poginemo, ali nismo, dobro je. Došli smo na Second Hand Electronic Market. Idemo prvo da vidimo da li ima onaj laptop koji smo juče vidjeli da ga nisu slučajno prodali. Pa ću onda da vam pokažem ove ostale radnje šta sve ima unutra i da vidim da li imaju taj telefon. Ovdje naravno imate sve pakete koji su spremni za slanje, tako da idemo unutra. Dosta Afrikanaca ovdje ima, dosta Arapa kupuju telefone, prodaju tamo u Africi. Kod njih čak neki pale i live-ove i upale live i onda prodaju direktno na live-ovima. Kada im neko plati, kada kupe, oni uzmu telefon i nose za Afriku. A mi idemo gore odmah. Prvo nailazimo na ove ovdje laptopove, ali to nam realno ne treba. Polovina njih su krš, polovina njih su ok. Ipak Apple je Apple. Ovdje smo bili juče, ovaj nije imao taj MacBook koji nam je trebao, ali i našli smo ga ovamo. Samo da vidimo da li je i dalje tu. Bio je ovdje. Izgleda da jeste. U pitanju je MacBook Air 2025. godište sa M4 čipom, 16 GB rama, 256. Laoban, čega je došao? 5500 juana. Naravno, probat ćemo malo da ispustimo dole. Vidjet ćemo koliko možemo. Does this one have warranty? Yes, sure. It's 2025 model. 2025. godina je model, ima garanciju, tako da, ima garanciju. What's your last price for this one? 5400. Ja ću da je kažem 5300, toliko mogu da je dam. This is the latest model, no give you high price. 5400 njena cena, moja cena 5350. Pick now? Huh? Pick now? Yes. You have charger? Yes, with charger with bag. Okay, charger bag and please English. Uzeli smo za 5350 juana, sad ću vam reći koliko je to u eurima. Uzeli smo ga za 650 eura. Iskreno, 2025. godište MacBook Air, 16 GB rama, 256 GB interne memorije za 650 eura, mislim da je to jako dobar deal. Što se tiče ostalih, ovdje imate MacBook Pro 2018. godište, MacBook Air 2016, MacBook Air 2017. Sve ovo što ima Intel Core i5, i5 ili neki AMD-ov čip, to uopšte nemojte ni da gledate zato što su to krševi. Znači gledate od M1 pa na gore, M1, M2, M3, M4, M5. Nisam do sada vidio nikoga da prodaje M5 čipove, zato što je to baš novo i tega ima u Apple-u, ali ovdje ima MacBook Pro 2019, 2021, M1, ovo je M1, ovo su ovdje sve Intel i to vam se nikako ne isplati. MacBook Air 2024, M3, 8 GB rama, iskreno, dobar deal. Ne treba vam nešto sad ultra specijalno, da bi ne znam ja šta radili na njemu, ali ako radite neki video editing ili tako nešto, odlično će vam doći MacBook. How much is this one? Ovaj ovdje je 4600, MacBook Air 2024. godište, 4600 juana, to mu dođe 556 eura, MacBook Air 2024. 8 GB rama, 256 interne memorije, pogubio sam se, ovo je basic model, pogubio sam se sa cenama, tako da vi možete da pišete u komentarima da li je to dobro ili nije. Ja mislim da jeste, možete da im ubijete još nekih 20 eura, ali to je to. Ok, našao sam još jedan MacBook Pro 2022. 23. How much this one? 4300. 4300.我可以给你这个4000 400. 最低了。Sorry，最低。
4200mu dođe 507 eura。我可以给你4150。这样一点点钱，4200可以了。Ok, 4200, to što bi spustio 50 juana, to je nekih 5-6 eura, ali evo. Ok, kaj? 啊，谢谢。 Imamo sada dva laptopa, imamo MacBook Pro 2022, 8 GB RAM 256 i imamo ovaj svetlo plavi ili šta je već ovo koji priprema 2025. godište, mislim da je ovo odličan deal. Ako vi slučajno hoćete kupujete MacBookove, nemoj poslije da bude da vam nisam dao kontakt. Hu prodaje laptopove, tako da možete nađete apsolutno sve kod nje. Hajde da vam pokažem kako se plaća s ovim kineskim telefonom Vivo. Imate ovdje da povučete ovako, idete na Alipay, otvorite Alipay, skenirate ovdje ovaj kod, upišete total 9550, pay, naravno upišete šifru i plaćeno. Ako ste uopšte sumnjali u Vivo telefone, ovo je jedan od najboljih telefona koje sam ja vidio. Pogledajte kako izgleda ovaj lock screen. Mislim da ovo bio odličan baj. Dobili smo 2 laptopa, dobili smo 2 torbe, dobili smo 2 zaštite za laptop, dobili smo zaštitu za tastaturu. Apsolutno, dobili smo 2 punjača, dobili smo evropske nastavke. Ne mogu se žalim, još smo spustili cenu i prošli smo fenomenalno. Idemo da vam pokažem na ovom spratu šta se još prodaje i da probamo da nađemo Vivo Fold X5 telefon jer mi se jako sviđa. Ni halo ba. Ovdje imate razne USB-ove, memorije, prenosive hard diskove, imate ove ekstendere za USB-ove, što je jako cool, po jako jeftinim cenama. Ovdje imate neke baterije, pretpostavljam da ovo nisu nikakvi brendovi, ali vi možete sami da verovatno napravite svoj brend ukoliko uzimate, ne znam, 1000-2000 komada, verovatno mogu da urade i vaš logo. Ovdje imate neke miševe koji pretpostavljam da se više ne koriste, ali možda ih koristi neko poput mog ćaleta, tako da ono, verovatno ne košta ni 2 evra, slušalice, USB-ovi. Uglavnom ovaj čovjek ovdje ima sve za kompjutere, tako da bilo koje USB-ove, memorijske kartice, sve što vam treba možete da nađete u ovom second hand marketu. Uopjalijan? Ova sljedeća radnja koja se nalazi pored ima sve vrste Nikon i Canon kamera, kao i objektive koji su novi, polovni, a možete nađete apsolutno sve, mogu da vam servisiraju kameru, mogu da vam očiste kameru, a možete nađete držače za kamere, imate ove stare kamere koje se drže ovako na ruci i idete da snimate sa njima, fotoaparati Sony, bukvalno imate sve, znači ako ste fan snimanja, videografije, fotografije, možete da nađete šta god. Znači, ako znate model i ako znate kako to treba da izgleda, samo dođete ovdje, kažete sigurno ga ima, čak i ako je star 20 godina. I ono što sam zaboravio da kažem jeste da se ovdje svaka druga ili treća radnja bavi fotoaparatima, tako da morate da nađete ono što vam treba. Ovdje ima jedan štand, ali ne može da se priđe zato što je jako velika gužva. Ovaj brat ima igrice za Sony 5, ima Sony 5, ima Sony 4, Nintendo Switcheve, ima razne ove konzole. Ima ovdje i polovnih i novih konzola unutra, ne mogu da priđem sada. Ovo je neka kao kopija onog PlayStationovog portable uređaja, kako god se on zvao. Morat ćemo da probamo nekako da se probijemo ovdje. Ovdje ima milion igrica. Što za PlayStation 5, što za PlayStation 4. Ovdje pozadi ima neki PlayStation joystick, ono pakovanje nisam nikad vidio, ono ne znam šta je ono, nešto zlatno. Baza za punjenje God of War joystick, Monster Hunter joystick, neki menjači za one Logitechove volane. Ima dosta delova ovdje, tako da je poprilično velika gužva i ne možete ni da vidite tačno šta ima, ali ko traži ono što mu treba naći. Ovaj brat ovdje popravlja laptopove, ekrane, šta već, pogledajte, ja ne znam kako on može se snaći ovdje da nađe šta mu treba, to je meni fascinantno. Ovdje imamo dosta zvučnika, što brendiranih, što ne brendiranih. Ovo je neki kao mini soundbar, Romax Original, šta god to značilo. Ovdje imamo razne mikrofone. Ovo su oni mikrofoni koji vi kupujete na Temu za 10 evra ili 2000 dinara, a ovdje koštaju, Laban, gdje ga je došao?
SSS, 40 juana, znači koliko? 5 evra. I to 5 evra bez cenkanja, da sam se cenkao malo možda bi bilo i 20-30. A to bi bilo to što se tiče ovog sprata, idemo sada dole da pogledamo da li imaju telefon, ali dole je duplo veća gužva nego što je ovde. Znači dole su se Afrikanci nabili 5 njih u kvadratni metar, tako da morat ćemo da se izguramo i da probamo da nađemo taj telefon. Iskreno nije to od ovog sprata, ima još dosta radnje ovde, ali se uglavnom ponavljaju i ono što vam nisam pokazao možda jeste ova radnja koja ima sve moguće nadzorne kamere, ima i Bluetooth slušalice, ima i power bankove, ima produžne kablove, Digitron nije na prodaju, USB kablovi, kao što sam rekao, Skyvision, Hikvision, koja god da hoćete, nadzorna kamera, brendirana, ne brendirana, apsolutno možete da nađete. Ja si na CCTV. Nisam siguran koja od ovih kamera snima, ali evo kako izgleda video na ovoj kameri. Iskreno mislim da ćete uvatiti lopova ako mu krade nešto. Ajmo dole. Jedino su stepenice obrnute, na dole se ide na levu stranu, a na gore se ide na desnu. Mejo. Dobro. Sad smo sišli na donji sprat i sad moramo se probijemo kroz sve ovo. Sad ćemo da vidimo kako ćemo to da izvedemo, ali hajde da probamo. Ovde milion njih ima mobilne telefone, ja ne znam ni koga da pitam, jer je kod svih gužva. Hajde da pitam ovu ovde. Ni hao. Ni hao Vivo XW Fold. Mejo. Nema. Ni hao Lavan. Ni hao Vivo XW Fold. Mejo. Idemo dalje. Lavan. Ni hao Vivo XW. A? Mejo. Ni hao Lavan. Ni hao Vivo XW Fold. Mejo. A gde je onaj od juče? Ovde negde. Evo ga ovde. Njihao, evo ga Vivo X300 Pro, on je bio juče i realno cena je jeftinija nego u radnji za oko 1000 juana, što je 100 eura. Pokušali smo čak i da vratimo u prodavnicu ove što smo kupili kod njih da bi došli ovde i da kupimo, ali u Kini to ne mogu da rade za elektroniku, što je ova ima, ali izgleda korišćen. Sad ćemo da vidimo. Treba nam X5 Fold, ne X3 Fold. 12 GB rama, 512 memorije, beli. 3% baterije, ok, cool izgleda. Ono što je bitno jeste da na Vivu mogu da se instaliraju Google servisi i nije toliko teško, samo treba da skinete Gmail i odmah će da vam se skinu svi Googleovi servisi. Ali ovaj beli mi je frižider bela, tako da sad ćemo pitamo koja je cena, ali mislim da ću da ga uzem u radnji. Čega došao? 这个6800，啊，6800，啊，6800 6800 juana, 6800 juana sa 824, 825 evra. Nema veze, sad znamo da ovde ima. Idemo sada do radnje i da probamo tamo da vidimo šta ima na stanju i onda ćemo da odlučimo da li ćemo da uzmemo ovaj ili ćemo ipak da ga uzmemo novu radnju. Uspeo sam nekako da izađem napolje. Ako dođete ovde, lokacija je Dashka Tou, second hand electronic market i ono što je najbitnije, morate da se naoružate strpljenjem, morate da se cenkate i morate da budete spremni na gužvu. Sreća svuda okolo, možete da kupite i grickalice, i voće, i sokove, tako da ko voli ovo neće mu teško pasti uopšte, a ja baš ovo volim, tako da nadam se da ćemo da obilazimo još drugih marketa i da ću sve moći da vam pokazujem u videima, a sada idemo do Vivo prodavnice, da vidimo šta ima tamo i da vidimo da li ću da ga kupim. Ako se srećate prošlog vloga iz Guangzhoua sa second marketa, bio sam ovde kod ove devojke i cenko sam se za Osmo Pocket 3, a sada mi treba još jedan DJI Mic 2, ako se ne varam. Hoću da vidim kolika je cena i onaj charging case. Ni hao, Lawan。你好，你好，你好，你好，你的朋友。这是我的朋友。你朋友坐，适当适当。你有一个 DJI Mic 2。mini 2，卖2有。我只有一套。我不要两个，我想一个。你要买一个这个，是不是？这两个不要，我帮你看一下。Meni ne treba 2 mikrofona, treba mi samo jedan i treba mi charging case. Ona također ima ove Rode mikrofone, Canon, Sony kamere, a DJI ovdje ima brdo stvari koje nisam nikad ni video.
DJI Mavic 4 Pro, RS4 Pro, ovo je gimbal za ove profesionalne kamere, smart controller, Avata 2, ovi, kako se zovu, dronovi, ove televizijske kamere, tako da šta god vam treba možete ovdje da nađete i po dobrim cenama. Ima ovaj pak sa 2 mikrofona sa ovim kao kutijom za punjenje i receiverom. Ona traži 1400 juana što je 169 evra, a ja sam našao na kupujem prodajem najjeftinije. Jedan mikrofon, jedan receiver i kutija za punjenje 200 evra. Tako da mislim da je ovo odličan deal. Pokušat ću da spustim još 10 evra pa ćemo da vidimo kako će dizati. Pošto sam poslao druga u oficijalnu radnju da proveri koliko košta ovo, a dok je on bio tamo, ja sam našao DJI Mic Mini koji mi je tražio drugar da mu uzmem, traži mi 500 juana za ceo ovaj paket što je 60 eura, a na kupujem prodajem je 130-140 eura, tako da za 60 eura bomba. Sad ćemo da je pitamo da li može za 1300. Kaj će ga...没有没有，我给你最便宜的价格，因为你是朋友来的。我跟你说，这个机器是以前是1900，现在那个 factory give me discount， I give you discount 这 7%。个在 DJI 1340. 不可能。 1400 juana nismo uspeli da se istenkamo zato što je čak i jeftinije od oficijalne DJI prodavnice za 40 ili 50 juana, tako da odličan deal. 老板，我可以签。好的，你要支付宝还是微信？这个，老板，这个和这个。Mini. Spustila je 10 juana za ovo, što je 1 evro, ali opet hvala joj odlično od nje. Znači uzeli smo ova dva za 229 eura. Mislim da je odličan deal. Pišite u komentarima šta vi mislite. Sad još ostaje da ih platimo. Koliko reče? 1400 plus 490, 1890. Plaćeno. How much? Osmo Pocket 3. No, the price very good. Which one? Combo 3,500. No combo. No combo, 2,700. 327. Sad moramo da imamo da li oni zapravo hoće taj kombo. Ne kombo, ovo je običan. Napravili smo odličan deal, ovo je njen WeChat, ukoliko želite da je dodate, samo skenirate ovaj kod i možete da kupujete od nje. Lao ban, xie xie. Okay. Odličan deal, nastavljamo sada u Vivo prodavnicu i javljamo se malo kasnije.